Da li je u redu kupiti meso koje je klao stariji čovjek koji klanja, kolje sa bismilom, ali zna ponekada popiti alkohol? Svakako da je ispravno. Ono što je bitno da čovjek je musliman, klanja i da je rekao bismila. Svakako, svako od nas ima nekih svojih grijeha. Neko možda gibeti, neko pije alkohol, neko vara i tako dalje. Znači, to nije razlog da meso takve osobe nije halal. Nama je bitno da je on musliman, nama je bitno da on klanja, nama je bitno da znamo da je rekao bismila. Nakon toga, da li on ima svoji neki drugi grijeha, to je između njega i njegovog gospodara.